YouTuber i Johnny, ovi ljudi, danas ćemo igrati Survival Games na Cortexu i tu je sa mnom moj drug Andrej. Pozdrav svima. Ja sam stekovano baš. To sve na cent. Pogledaj, ja sam dobro stekovan. Koliko mi je FPS? O, 60 graniči, okej. Pogledaj mene. Drži stvar. Daj mi suvo. Okej. Znaš tu često na početku. Ja zaboravio instalirati Optifine. Da bude malo veći FPS. A, u stvari, stavio sam da mi sam 60 FPS-a graniči. Ajde malo. Samo. Okej. Pens. Imaš Stone Sword, jel? Da. Jesi još tam na onu stranu? Ja sam otišao ovamo, vidiš, negdje kod ovoga. Vidio sam. Okej. Ti si upao u kanal. Kakav kanal? Nisam ja nigdje. Evo me. Uhosti. Evo me. Drži stvari neke. Ja sam vam na ovoga. Daj mi. Evo stvar. Ako trebaju neke. Okej, da jedemo. Imaš li hrane neke? Imam. Tako sad ima ovo često. Okej. Jel treba hrani? Treba. Evo ga, dobio sam i diamond. Ne treba sad. O. Imam 20 strijela i bow. Imaš li bow? Imam. Evo 10 strijela. Kakve sam stvari. Taman ono što mi je trebalo, našao sam u čest. Gdje si ti? Evo te. Ja te vidim. 10 strijela, 10. Ajde. Idemo. Evo lika. Come on. Zatim sigurno. I to dok snimaš. Pogodio sam ga. Mene si pogodio. Nekog jesam. Aj pustaj me. Katniss, gotovo. Ja gub. A tvoja strijela je išla prije moje, zato tu. Ti mene pogodiš. Imam stik ako možda krapnuš neki suvo. Treba mi samo jedan diamond, a pošto ga ne imam. Ne treba mi ga. Evo ga, ender chest. Evo ima čest. Evo ga jedan diamond. Aj craftaj sebi ja sam bolje Evo sve. tebi. Aj craftaj ti sebi, ne da sam. Evo baš. Šta sam dobio? A ti? Ovo ti odlične vrijede. A, Zik. jo, vidi ovoga leti gore. Ubago. To si meni. A To kad se sam nekad ono... dešava gdje se bagne ovom serveru. Imaš fishing rod? Ne imam. Evo te. Sačuvaj taj stone sword, pošto će ono su deathmatch sa stone swordom fightiti. Hoćemo gore. Hm? Hoćemo gore. Kako se nije da pojedeš? Ja Ajde. sam hoćemo gore. Meni je 65 ping. 64. Snimam već 4 minute i 40 sekundi. Oh fuck. Jao, vidi dokle sam došao. Nema šanse. Ne, neću. Ja ne da riskujem.
Fuck! Pado. Si umro? Ne, a ostalo 3 srca. Okej, ajmo. Ajmo se ovdje penati, ja možeš. Nemoj da dođemo gore pa da nam fali jedan blok. Neće, vidi. Valjda neće. Ali... I... Da, ne. Jes pokrio ovaj čas? Jes. Okej. Upa. Ajmo na centar. Aj na centar. Na tu si. Nemoj da me spucaš. Ja, baci Sad ja će sam. tebe bježi. Dajmo stvor, ima lik. Pa da, šta sam. I to sam ga kraftao. Znači, ljudi, mi ćemo da pobjedimo. Eto, sam to znam. Halo? Ti za 15 deslova već. Po mene sad nema. Vidite baš ljudi. Nemoj bo. Daj mi hrane malo. Evo. Eto. Dosta. Ja imam samo jedan u šnicu. Nic. Okej. Ajde da nađemo likove samo, Samo da nađemo likove pa... Da snimimo. Idemo u Deathmatch. Idemo. O, ja ne išao tuđa. Opa. Daj se. Kako sam? Nemoj, ajde tamo na centar. Da ne upadaj. Ja. Nemaj pa, ja sam par kur master. Jes prešao? Šta da ti kažem? Da me neko sad ne govori. Aj bježi na centar. Ja, 5 igrača. Evo još hrani sam našao. Eto da ja vidim vidio lika. Što se ovako sporo čitaju čankone, ja sam 9 vedi. Ja, jest. Pravda nije. Gdje ste likovi? Ja stražarim na centru. I sam u vali nešto možda. Ajde nek ide nek na centar, ako smije protiv nas dvojici. Ako smije. Još 5 igrača, evo nećemo završiti sutra. Nema veze. Traje klip 8 minuta i 20 sekundi. Vidite what the fuck, gdje je ovaj lik? Jesi ti blizu centra? Lik je neki tačno ispod nas. Ispod. Evo ga ovdje. Dole kod ne lavi. Ma šta gdje on je tačno ovdje ispod? Kako? Sad je bio ovdje. To je možda leš. Može biti. 5 igrača još. Imam, koliko imam kilo? Možda 2, 3 ili... Imam oko 2, tako nešto. To nam sigurno. Ili 1. Ajde, liko na centar. To mi je baš glupo kad se likovi treba im 10 minuta da se steku. Evo lika. Nema centra. Nije. Gdje? Dvojica. Dvojica je na centar, gdje je na centar? Evo kako da dođe na centar. Gdje? Evo vidu on za mnom. Gdje je na centar? Ne znam koje strani. Idem tačno, skroz na centar idem. Ajde.
Jeli? Ajde idemo na njih. Timer sam da znaš. Ne, Jedan gotov, idemo. drugi Idemo. gotov. A, Yes. evo Idemo. vidi moj. To je bila bio leš kad sam ja vidio. Imao... Nije mutan, sve. Okej, ljudi, idemo u deathmatch. Da. Imaš hrani? Hm? Imaš hrani? Imam. Okej, ovaj lik nije baš tako. Ja ću kao sa njim ultimat. Možeš samo da te ne A daj, stvar. Daj. To mu baš treba. Ja ću sad odmah na njega. Eto. Aj ti sa Stone Swordom, ja ću sa Wooden Swordom, može? Ajde, ja ćem biti naravno. Ne, nemoj tako. A evo, Imaš li Gapple? nemam. Dobro, neću. Ajde ti fled. Imaš li TNT? Fled jebo. Neću. Nemoj, neću. Imaš li TNT? Nemam. Evo, sa jednim TNT-om ćemo. Samo. Ajde. 3, Stan. 4, Aj. sad. Bravo. I to je to, ljudi, što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio ovaj klip, like, share i subscribe. I pozdrav. Pozdrav ljudi.